Gospodine Petroviću, možda i ovome ima neke simbolike. Umesto u hali razgovaramo na ulici. Neću da kažem da ste ovih dana bili baš na ulici, ali ste išli iz sale u salu s obzirom na to da je sajam knjiga. Pa čovjek ne zna šta je u celoj stvari dobro, ali dobro. Ljudi koji vole knjigu imali su praznik, vi ste se stalazili, danas ćete trenirati u Dimitrovgradu i ajde prvo na to kako ste proveli ovu nedelju. Pa, malo veći problem od toga što nemamo gde da treniramo je što ne treniramo kompletni. I Stanisavljić i Mukanović nisu trenirali praktično od prošle utakmice uopšte. Obojica vuku neke povrede prošle utakmice zarađene. Mukanović je skrenuo zglob. Ni danas neće trenirati Stanisavljić situacija. Možda za nijansu malo bolje ima neku upalu tetiva. I sami znate koliko njih dvojica nama znače. Nadam se da će do nedelje biti koliko toliko fit. Činjenica je da to će biti praktična utakmica bez treninga za njih dvojicu, ali jednostavno moramo tako. Što se tiče druge stvari, Raonić nas je napustio iz razloga što je on došao ovde praktično iz jedne povrede, iz jedne operacije, trenirao je, mučio se, međutim imao neke bolove u tom kolenu, on će morati da uradi još jednu intervenciju na tom kolenu i juče je otišao, mislim da će to uraditi čak u Austriji, na tamo neku rodbinu. I situacija nije baš ni malo ružičasta, s obzirom da je onako imamo mali fond igrača, ali šta da radimo, to je sport, dešava se i morat ćemo da nekako to rešavamo u hodu. Čudna nedelja, ajde da verujemo. Pa čudna nedelja, sve se to dešava nekako posle one utakmice protiv Proletera koja je bila stvarno fantastična, gde smo svi pomalo bili euforični, zadesio nas i taj peh u Obrenovcu, da kažem da smo stvarno odigrali slabo. Posle toga još neki veći udarci, ali ja mislim da će to do nedelje da se ispegla nekako, da ćemo koliko toliko kompletni izaći na Megdan Šapčanima, koji će sigurno doći ovdje da traži neku slamku spasa. Ta ekipa koja je sada, nekako kažem, na mišići izgubila od Proletera kod kuće. Pre toga su izgubili u Čačku, pre toga su pobedili u Inđiji, znači ekipa koja može da iznenadi, koja je sigurno slabija nego u prvom delu prvenstva, jer im se povredio najbolji igrač, playmaker Miljković, doveli su umjesto njega drugog playa, koji je onako isto solidan igračić. I još jedan igrač ih je napustio, maltene odmah postane naša utakmica u prvom delu, isto na njegovom mjestu doveli zamenu, ali mislim da su kvalitativno slabi. Mi imamo, nažalost, problem više sa kvantitetom trenutno, a ukoliko budemo kompletni, mislim da bi morali da dobijemo tu utakmicu. Večeras imate, tako kažem, normalan trening u Dimitrovgradu. Večeras imamo trening u Dimitrovgradu, kažem opet, Mukanović neće trenirati. Pitanje da ste ni zavljeći, vidjet ćemo kako krenut će na trening, pa vidjet ćemo kako će da mu se ponaša noga. Imamo problem, sinoć smo imali 8 igrača na treningu, nije baš prijatno raditi u toj atmosferi, ali kažem, moramo nekako da se skupimo, da stegnemo se i da radimo kao da nas ima 15, koliko bi u principu trebalo da nas ima. Ne? U sve to i drugačiji termin, nedelje 18 časova. Pa traje ovaj sajam knjiga, stvarno ja ne znam zašto to toliko dugo traje, verovatno tako treba. Istrpit ćemo još ovu nedelju, nadam ćemo da ćemo posle toga imati bar te popodnevne termine ako nemamo ove prepodnevne nikako. Što je sigurno isto hendikep za jedan ozbiljan tim koji ozbiljno radi i koji ima neke aspiracije za nekim rezultatom, to je sigurno neozbiljno. Na muci se poznaju? Pa improvizujemo, mučimo se, snalazimo se i nadam se da pre svega sad u nedelju nećemo ostiti posledice te neke neutreniranosti pre svega i netreninga nekih glavnih igrača. Ajde, neka bude tako, sa srećom. Hvala puno.